Dobro veče svima. Evo nas opet u Art ekskluzivu posle jedne male pauze. Umeđu vremenu desila se velika stvar. Kao što znate, Novi Sad je postao grad kulture 21. godine i mi se uključujemo naravno u taj program u susretu Novom Sadu, grada kulture. Art ekskluziv jeste nešto što želi da predstavi umetnike ne samo iz našeg grada, već i imat ćemo neke i čak iz inostranstva, jer je to poželjno da tako odradimo, kao što su i drugi neki gradovi to radili, pa ćemo pozvati i naše neke poznanike iz Rumunije, Mađarske ili nekih drugih zemalja. Ovaj put ja sam se odlučio da pozovem, rekao bi, najmlađeg do sada što sam imao u gostima, to je Nikola Berbakov. Inače, bio mi je učenik još u srednjoj školi, ali to je bilo davno, sada već, jel da Nikola, pa poprilično? 15 godina. Sigurno je prošlo od onda. Umeđu vremenu, Nikola je puno toga napravio, što vredi zabeležiti i pogledati. I tako bih počeo. Nikola, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošao u Art ekskluziv. Bolje vas našao. Na kraju ću da vam otkrijem nešto što je ekskluzivno za Nikolu, ali to sam ostavio za kraj. Sada bi krenuo da vas upoznamo prvo sa Nikolom. Evo, to je taj period kada sam ja Nikolu upoznao u srednjoj umetničkoj školi. Ja sam radio jedan projekat Samo za tvoje oči i on je bio onda maneken. Ceo njegov... Ne samo ja. Ne samo, da. Bilo je ceo taj razred, mislim da sam ti predavao plakat u to vreme, jeste četvrta godina, to je završeno. Treća. Treća godina. Treća. Eto, ti bolje pamtiš, treća godina, plakat. Tako da, to je iz tog perioda. Ono što je meni bilo interesantno onda kada sam se upoznao sa Nikolom, da je on rođen u Kragujevcu i da je zapravo on došao u ovu školu dizajnersku iz Kragujevca. Pa, ajde sad nam otkri kako je to bilo. Pa dobro, nije sad to neka toliko velika distanca. Škola Bogdan Šukot inače bila na glasu kao kvalitetna škola, jedna od kvalitetnijih što se tiče te struke. Ja sam imao tu nesreću da kad sam polazio u osnovnu školu, počinjao je rat, a kada sam trebao da upisujem srednje, čekao sam da se završi drugi rat. Tako da se nije znalo u tom momentu, to je bila 99. godina, bombardovanje, da li će biti prijemnog i šta. Beograd je nekako možda bio prekrupan zalogaj za mene, a ta njihova škola iz nekih krugova, kako sam ja uspeo da čujem, i nije baš bila na glasu. Pored toga, moj rođeni brat je 5 godina pre mene upisao tu školu, tako da sam ja imao neko osnovno znanje o tome. Tako da nekako u tabanim stazama sam se odlučio za to, ali je bilo interesantno što ja ne znam ni da li će biti prijemno, ni šta, porušeni mosti, kako da dođem do Novog Sada. Tako da sam zvao telefon svaki dan da vidim hoće li se javiti neko u zbornici tamo i na kraju je bilo da, bit će prijemno. Došao, spakovao se, preplivao Dunav, položio i eto me još uvijek u Novom Sadu. Pa da, ti si posle nastavio na Akademiji umetnosti. Imao sam tu sreću, da milinarno sve to ide. Pošto je tad još uvek bila velika konkurencija na akademiji, jer se nisu poklapali prijemni na Beogradskoj i Novosadskoj, i onda
svi se prvo prijave na jednu, pa ko otpadne prijavi se onda na drugu. Ja sam imao tu sreću da odmah u cugu prođem. To je bilo 2003. godine, jel, kad sam završio srednju upisao akademiju. I onda si nastavio još i master studije? Pa nisam odmah. Onda sam malo pokušao da se okušam u realnosti, pošto je bilo tu nekih dobrih 8 godina stručnog školovanja i nekako mi je bilo... Postavio sam sam sebi pitanje, pa čekaj, neki moji prijatelji koji su završili samo srednju stručnu školu, ne mora da bude vezana za umetnost i dizajn, već uveliko rade, imaju svoje firme, valjda sam ja posle 8 godina nešto naučio, pa sam pokušao da se okušam u tome. Slučajno se poklopilo da vrlo brzo posle diplome sam počeo honorarno da radim u Radioteleviziji Vojvodine, to je bio neki jun mesec 2008. godine, i tu sam ostao punih 7 godina. To je sad jedna posebna priča vezano za RTV, o tome ćemo kasnije kad budemo gledali rada. Da, to je jako interesantno, zato što i moji putevi su se isto jednog trenutka posle studija sreli sa televizijom Novi Sad je onda bila, i radio sam taj posao koji si ti posle radio, imali smo čak i studiju za dizajn u ono vreme, to su bila ona vremena kada je televizija bila gore na Mišeluku, ali mi je jako drago što, eto, nije on jedini od tih učenika ili studenata koji je posle nastavio na televiziji, ima ih tamo još neki. Ovde imamo jednu prisutnu osobu, takođe. Mislim, mi, na primer, nismo znali za vas. Mislim, neverovatno je koliko je ta institucija izgubila taj neki kontinuitet u toj struci. U sistematizaciji nije tako nešto postojalo uopšte. Mislim, nama je sad kao dizajnerima bilo zanimljivo gledajući taj prvi vizualni identitet i uopšte šta je nekad rađeno kad iz arhive dobijemo te špice, ko su bili ti ljudi pre nas. Da. U ono vreme bile u sistematizaciji samo ilustrator. I to je bilo ono letter set i tako to. Evo i još jedan moj kolega ovde sa televizije, on se seća tih ranih perioda. Ali tako je to bilo. Ovo što sada ima televizija Vojvodine, to jeste nešto originalno, nešto što je rađeno sa glavom, što bih rekao, jer u ono vreme kada je vizualni identitet bio, možda i ne znaš da je to bio plagijat jednog znaka, to je onaj bio foto blenda. Taj znak je već postojao negde napravljen, ali ta firma u Španiji je bila mnogo značajnija, mnogo veća od te naše televizije, pa naša televizija nije ugrozila njihov vizualni identitet. No, to je druga stvar. Znači, sad si postao stručni saradnik na katedri za grafičke komunikacije. Tako je. Znači, posle 7 godina rada na Radio Televiziji Vojvodine, gde se, mislim, to je jedan period u kome ćemo pričati detaljnije, sam prešao na akademiju radeći 2 godine kao stručni saradnik, sad sam u zvanju docenta od oktobra prošle godine, znači to je sad, jel da, nastavničko zvanje. Što se tiče naše katedre za grafičke komunikacije, mogu da kažem da je jedna od najmlađih, pa čak i u zemlji, da je kadar u potpunosti obnovljen. I prosto planiramo sigurno u nekom periodu još mlađih ljudi da angažujemo, a i da se širimo što se tiče studijskih programa. Tvoj profesor Boško Ševo je bio tamo, pa je sad u penziji. Pa da, jedan od osnivača te katedre, tako je. On je nedavno otišao u zasluženu penziju, pa sam ja tako reći
nasledio njega na tom predmetu. Da, da. Ovde u biografiji imamo jedan spisak samostalnih izložbi i uočljivo je da si najviše učestvovao na izložbama plakata. Igrom slučaja je tako ispalo, pošto su plakati, jel da, najjednostavniji za izlaganje. Ali nije to neko težište, moram da kažem, i to ćemo ovaj kasnije listajući portfolio, da vidimo, nikako plakat ne može da se podvede pod neko težište, neki fokus mog rada. Ovako je ispalo, jer, jel da, kad ovaj, imate, u svim slučajevima je ovde bila serija na neku određenu temu, pa je onda to vrlo kompaktno za izlaganje, posebno ako je povezano, jel da, jednim formatom. Tako je bilo i sa ovim grupnim izložbama, vidi se pozorišni plakat, pa ovaj, gde ste to imali, ovaj novi vizualni identitet, znači... To moram da zahvalim koleginici Jovani Budašan, koja je ovde večera sa nama, ovaj, ona je aplicirala za to. Mi smo 2012. godine, ili, ne, to je bilo 11. zapravo, jesen, konačno smo dobili zeleno svetlo da realizujemo taj novi vizualni za RTV. Tako da je onda sledeća godina služila za promociju na razne načine. Tako da jednom zaslugu smo i na Belgrade Design Weeku izlagali 2012. godine. Inače, neki od prethodnika u ovom Art ekskluzivu su mi govorili da baš Radio Televizija Vojvodine ima najbolji vizualni identitet od svih, čak bolji od Srbije, i da je to pravo osveženje gledati emisije sa takvim vizualnim identitetima. To je dobro što je rukovodstvo napokon razumelo da je to neophodno da bi bila ova... To je prošlo kroz jednako dugu inkubaciju pre nego što je došlo dotle, mislim, nama je to bio neki cilj, pre svega vizualna standardizacija ne samo televizije, nego cijele te medijske kuće koja ima više medija, ne samo televiziju. I mi smo prvo krenuli sa osvajanjem terena, što je jedan kolega sa ITV-a britanskog rekao komando tehnika, jel da, osvajanje emisije po emisiju. Presvlačili smo tako emisiju za emisijom, ali je zapravo nama cilj bio standardizacija, znači da taj program liči na taj program, kad neko šalta kanal, da vizualno bude prepoznatljiv taj program. To je tek zaživelo sa novim vizualnim identitetom. Bilo je potrebno dugo vremena, sad pričajući baš o toj sistematizaciji, kad ja vas pitam kom sektoru ste vi pripadali, da neko shvati da mi postojimo, uopšte mi smo bili raštrkani, svako je imao ugovor sa nekim drugim sektorom, ali smo svi sedeli u istoj kancelariji i onda prosto trebalo je da prođe dobrih 3-4 godine da ljudi shvate da smo mi neophodni, da smo koka sa zlatnim jajima za tu televiziju. U suštini ne koštamo ih ništa, koštamo tu platu koju zaradimo i tih 12 volti što trošimo na računare. Da. A mnogo toga, jel da, može da se postigne. Pa jednog trenutka je postojalo rukovodstvo za, bio sam i ja jedan od rukovodilaca za scenski dizajn, a uspeli smo čak i da napravimo i neki studio za dizajn, ali to je bilo kratkog daha, znamo šta se desilo posle televizijom, ovo je sada Art ekskluziv o tebi, ajmo sada, evo još jedna slika, fotografija koju je Jovan Popović napravio, tvoj profesor iz srednje škole sa ovim naočarima. Ovo je i za mene ekskluzivno, sad kad vidim, posle 15 godina. Da. Ja sam zamolio i ocu da to negde nađe u svojoj arhivi. Kaže, moram da ga prepoznam, da vidim kad je bio. Ovo je tako. E sada, idemo na radove, to je ono interesantnije i za našu publiku.
da vidimo tvoj portfolio, kako se odvijao. E sad mi tu imamo mali tehnički problem da neke stvari ne idu linearno, ali dobro, možemo krenuti. Evo, to je taj novi vizualni identitet koji, mislim, veće parče, to je manje parče tu meni pripada, znači taj zvanični znak je rešenje koje je koleginica radila. Mi smo pre toga imali, ne znam, jedno 70 nekih verzija, dok na kraju rukovodstvo nije se opredelilo za taj. I onda smo na osnovu tog znaka, mi tu napravili čitav spektar varijacija za svaki od televizijskih medija, mi smo probali da to razgranamo na 4 različite oblasti, radio, televizija, web i studio M, kao, jel da, poseban neki televizijski entitet, pa onda svaki od tih medija na pod medije. A ko je bio direktor u to vreme? Ovo kad je zaživelo, direktor je bio Slobodan Režina, direktor televizije, a generalni direktor je bio Siniša Isakov, tako je, da, zaboravljamo, da, i... To je ipak bio čovjek iz televizije. Tako je. Siniša, tako, i to je tako sigurno doprinulo da... Da. A radili ste kolektivno, kao neki... Jeste. Znači, mislim, sad ta ideja je, uopšte, taj neki predlog je došao od nas dvoje, mislim, ali kad je došlo to do realizacije, onda smo, jel da, celo to naše društvo koje je brojalo u to vreme 3 dizajnera i 4 animatora, smo zajedno to realizovali. I onako krupan je to zalog i poprilično bio, mislim, lako je to predati kao jednu prezentaciju, onako, šta bi bilo, kad bi bilo, a sad to, pogotovo što su oni nama tražili neki nerealan rok za mesec dana, za dan televizije, mi smo to, na primjer, početkom, krajem oktobra njima pokazali, za kraj novembra, kad je dan televizije, smo mi dobili zadatak da to realizujemo u smislu primjena, ne znam, da, džinglovima, uopšte, televizijskoj grafici. A ovu knjigu standarda ste napravili do kraja? Pa nikad do kraja, to moram da priznam. Ja sam imao prilike da vidim jednu knjigu standarda, što je RTS napravilo i u vreme Vučelića, onda kad je Vučelić došao na... I to je bilo dobro za primjer kako treba napraviti. E sad, drugo je primjena. Mi nismo primenili vizualni identitet, u to vreme ja sam umeđu vremenu otišao i koleginica je zbog drugih obaveza otišla na pauzu, tako da taj i dan danas taj vizualni identitet nije maksimalno primenjen na sve medije kako bi trebalo. Iz tog razloga taj priručnik grafičkih standarda se nije pojavio u nekoj zvaničnoj formi, kao nekoj neformalnoj elektronskoj formi koja je išla po nekim redakcijama, da, ali ovako kako, na primjer, vi navodite, kako inače, jel da to ide, nije, ali ono što je naš neki interni uspeh, mislim, bar nama lično, jeste primjena tog vizualnog identiteta na drugi program. E tu smo mi došli onako do suštine, do jednog uniformisanja tog kanala, jer smo smislili jedan jak koncept koji će objediniti svaku, mislim, sad ljudi koji prate, jel da, RTV znaju da je taj drugi kanal predoređen za programe na jezicima nacionalnih zajednica. I onda smo mi pokušali da to objedinimo jednim jakim, a opet jednostavnim grafičkim konceptom, i to je zaživelo, igram slučaja, baš na drugom programu, iz tog razloga što mi nemamo taj kvantitet, tu količinu proizvodnje novih programa, novih emisija, kao na prvom programu, gde mi imamo sezonski da se pojavljaju nove emisije. Ovde imamo brendove na drugom programu, znači neke emisije koje idu više od 30 godina, i onda nam je bilo mnogo lakše da to koncipiramo tako kako je, znajući da se to, kad tako fiksiramo, neće menjati. Ono što je dobro u ovom vizualnom identitetu jeste da je on prilagođen za animaciju.
Ranije toga nije bilo, pa niko drugih televizija. Nama je upravo to bila osnovna ideja da taj znak bude fleksibilan odnosno na promene, na neka osveženja. Znači da sad ne bude uvek takav kakav. Imali smo jako veliki problem sa prošlim znakom koji nije baš mogao da bude svuda primenjen. Posebno što kažete u videu. Da. I vidjet ćete posle neke razrede tog znaka. Znači da on sačuva svoju idejnu suštinu, a forma da može da bude podložena nekim određenim modifikacijama. Tu sad imamo razne primere, to sad opet moram da naglasim da ide malo zbrda zdola prezentacija. Tu sad imamo razne primere logotipa za emisije koje su išle na Radio Televiziji Vojvodine. Razne emisije koje su... Tako je, tako je. Znači, mislim, evo, ovo je probrano. Mi tu imamo, ja mislim, dva slajda samo sa logotipima. To otprilike može da posluži kao ilustracija kolika je proizvodnja bila. Da, ali ovo je tvoje, nije deo tima. Ovo je samo, na primjer, moje. Pa sad računajte u to vreme puta tri dizajnera, pa ozbiljna proizvodnja je to bila. Da, da, da. Evo još malo. Ovo je isto to. Da, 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 to su sve televizijski logotipi, što je interesantno. Mislim, ispada kao da sam radio 30 godina. Plavi krug, signali, brazde, to su sve poznate dugo... Jeste, jeste, jeste. Mi tu imamo nekih jakih brendova. Da. Jesu one još u funkciji? Pa, većina ne. Mislim, ja sam to podržavam, u suštini, da... Jer mnogi od ovih logotipa su već stari, mislim da imamo osveženje ta neka vizualna. Ovde, na primjer, imamo jednu tematsku emisiju za školski program koja je rađena, koja se zvala Kad zazvoni. Pa smo tu kolega i ja krenuli sa jednim neobičnim konceptom u stop motion tehnici, radeći te ispise na tabli. Znači, bukvalno sad mi nemamo ovde, na ovoj mogućnosti da pustimo video, ali mi je bilo sigurno interesantno. Išli smo, jel da, tom tehnikom frame po frame, na različite načine, ispisujući ta slova golim rukama po tabli. Nekad je to bilo, jel da, kao mešanje, kao ređanje, kao neki puzzle, slagalica. Je li primjenjeno i na majicama? Da, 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 da. Onda, pošto je emisija postala jako popularna za vrlo kratak period, onda se ne samo emisija kao emisija, nego se samo televizija sa tom emisijom promovisala na sajmovima obrazovanja. Pa onda tu ima sad neki primjer obeleživača tih notisa, majici, rola banera. Ovo je jedna emisija koja je samo jednom emitovala, možda još jednom reprizno za Novu godinu, ali je interesantna bila. Meni je poprilično bila inspirativna. To je neki onako šaljivi kviz bio na temu tih nekih eksiju mitova. Pa je onda ideja bila da te neke likove sa starih novčanica izvučem, da, pa sad tu imamo za svako od tih rubrika nekog određenog lika. Ovo je isto jedan uspeo projekat. Te dve devojke su napravile emisiju koja se bavila tim nekim urbanim dešavanjima. I onda smo kolega i ja smislili da ih snimimo. Isto je bilo u nekoj približno stop motion animaciji, znači snimali smo tako kadar po kadar njih u različitim nekim izdanjima sa tim ilustrovanim pozadinama. I to je možda jedna od prvih emisija koja je onako od početka do kraja bila izbrendirana. Oni su čak onda imali, kao što je taj plakat levo,
imali su i neke happeninge koji su organizovali, jel da, mimo... Mimo televizije. Mimo televizije, pa su, jel da, dobijali specijalno za tu priliku promotivni materijal. Je bilo i muzike i... Da, svega. Mislim, ono, jedna emisija... Za mlade. Za mlade, da kažem, onako malo nekog bržeg karaktera. Ovde sad imamo razne primere promotivnih plakata, novinskih oglasa za različite emisije. Konkretno ovde sad imamo neke koje promovišu, jel da, poznata TV lica. Imamo, evo, ova poslednja dva u dnu. To je interesantno, to je period bio kad nam je medijska kuća bila na ivici opstanka, pa smo onda radili kampanju gde treba da ubedimo građane da se pretplata ipak plaća. Evo, ovo je sad ono što sam ja pričao vezano za razradu tog vizualnog identiteta, znači ovde sad imamo to, ali u nekom malo modifikovanom obliku. Ovo je za novu 2015. godinu, promotivni materijal. Da. I onda mi sad imamo u, jel da, tim nekim osnovima poznatim modifikaciju u vidu sad ovih origamija. Da. I onda je to bilo primenjivano ne samo na taj promotivni materijal, nego i na televizijske džinglove, čak i na jubilej jedan koji ćemo kasnije videti. Koliko stavki otprilike ste imali u tom vizualnom identitetu? Mnogo. Mislim, ono što smo mi kao predlog pokušali da predvidimo, mislim, to je bilo onako, kako kažemo, u tom nekom okviru standardnom, ali naravno da je primena mnogo šira bila. Posebno što smo imali, jel da, ta osvežavanja, nama je posebno unosan posao bio kad dođe, kad se primakne kraj godine, imamo taj dan televizije i novu godinu. Za novu godinu uvek radimo novogodišnju čestitku. E sad, opet je tu kuriozitet bio što to ide na 10 jezika, pa onda sad to mora neku posebnu formu da ima. Odnosno, svaki jezik često se dešavalo da ima svoju verziju čestitke animirane. I paralelno sa tim pripremamo ovaj promotivni materijal koji se onda cele te naredne godine deli. Tako da je nebrojanu primenu je imao, ne mogu se uopšte da preciziram. I ta mala ekipa sada u televiziji ima troje? Trenutno ima troje dizajnera, tako da. Plus jedna dizajnerka koja je na pauzi. U ono vreme ih je bilo više. Maltene svaka redakcija imala svoje. Od marketinga do malih. I svi su nezavisno radili. Svi su nezavisno radili za sebe. Da. Da. Smo imali kolegu sa BBC-a, sveštvo, kada je bio i pauzom. Da. I mi je rekao da su oni tamo, samo u Birminghamu imali 500 nagrađača, koji obslužuju BBC na svim mogućim nivoima, ne samo televizije. Na takvom sistemu. Tako da to što mi imamo 3 ili 4 četvoro, to je sve. Ba, da. Da, jes, upravo. Za RTV konkretno minimum 100 dizajnera. Bez šanse da to neki... A imate informacije da u Beogradu ih ima više? Ima ih više, sigurno. Mi su skoro imali konkurs, primili su 100 kreativnih mladih ljudi, tako nekako. Tako da su povećali broj grafičkih dizajnera sigurno za par 10. I možda imaju neke privredne na forume, ne znam. Da. I imamo stalno zaposlene i to je preobilno posao za taj broj. Ovde sad imamo isto tako varijaciju na jednu temu, baš je isti period u pitanju, znači kraj 2014. godine, pa sad ta origami verzija znaka. Ovo je bio jedan veliki jubilej, 65 godina radija, i onda je svašta rađeno na tu temu. Počelo je
cele godine je bio obeležavan taj jubilej, a počelo je roštiljem u Kameničkom parku, pa ovde imamo ovaj primer. Neko se od kolega dosetio da odrade ove lepeze za raspirivanje vatre, žara. Da, mislim, jedna vrlo interesantna, uglavnom ljudi rade kecelje neke, ne znam, neke šeširiće, ovo je vrlo jedna praktična stvar koja vam ostane iza posle, jel da, a ovaj, od vrlo kvalitetnog materijala je napravljena, tako da ovaj, sigurno je služila i posle toga. A završilo se, jel da, sa tom sveopštom promocijom, sa velikom ovaj, izložbom u Studio M i sa monografijom. Ovo je malo ušminkano, da tako kažem, nekada je to bilo na Ribarskom ostrvu, radio televizija Vojvodine su imali kućicu jednu gde se odlazilo i tamo se roštiljalo peki, se sećaš toga. Da. Baraka. Baraka, pa dobro, imali ste instituciju, ovo je bilo ovako, na otvoreno. Da. No, korak napred. E, sad idemo, stvari, korak nazad. Korak nazad. Da. E, odnosno, da, i dalje smo na radiju. Ovo je, opet prateći taj jubilej od 65 godina, ovo je deo izložbe tematske koja je išla u Studio M, a pratila, jel da, taj jubilej, konkretno ovo se tiče radiodrama koje su snimane u to slavno vreme, 70. i 80. godina, i onda smo se podelili, svako od dizajnera je određeni broj plakata odradio za određenu radio dramu. Ovde imamo, jel da, na raznim jezicima, i na rumunskom, i na srpskom, slovačkom, rusinskom. Ovo je isto korak napred, naspram onog vremena, moram da se vratim. Ja sam svoje plakate nosio u televiziji i od dole do gore smo uramljivali te plakate. Neki od tih plakata se nalaze u radio još uvek, ja mislim, nešto za džez festivale i tako. Ali je to bilo vreme kada su nam dozvolili da ipak nešto stavimo na zidu, ali ovo je korak napred, zato što su ipak to vaši. Ovo je konceptualno bilo skroz. Da, znači ovo je za potrebe izložbe u Studio M koja je obeležavala, jel da, taj jubilej, pa smo onda sad, pošto je tu bilo razne neke dokumentacije, ljudi su mogli, bile prostorije gde su mogli da slušaju, na primer, to je deci bilo zanimljivo da slušaju te radiodrame, i onda je taj ceo prostor bio izbrendiran. A jesu ovi plakati ostali sada? Jesu, gde su, ne znam, ja bih volio da imam neki, ali su štampani i kaširani. Dobre. Ajde vidimo. Možete odmah dalje, pa da li će da se pojavi master, vidjet ćemo. To sad malo ide, jeste, da, master je. Da. E sad, to je neka potpuno druga priča, mislim, sad ćete vi reći, eto, smo opet na plakatu. To je, pre svega, jedna vežba, da kažemo, onako, možda bi eksperiment bio krupna reč, pošto je, u suštini, to bilo jedno istraživanje od par meseci, gde sam se ja igrao, pokušao sam da sa tom formom, zadatom formom plakata, napravim ajde nešto drugačije, odnosno da te plakate na neki malo manje uobičajen način stvorim. Tako da ovo su radovi, neki ljudi ovde prisutni su i videli celu tu izložbu. Plakati koji su analogno nastajali kombinovanjem više, 15 i više snimaka rađenih u dugim ekspozicijama. Znači ovo sad ovde što vidimo, kad bi raščlanili na 15, to je to, možete nazad, dok smo još uvek u toj temi. Da. Meni je ovo vrlo interesantno, pošto... Znači, situacija je bila, to je rađeno u mrklom mraku,
I onda taj oblik je postizan osvetljavanjem laserima i tim projektorom, a sve je rađeno u dugim ekspozicijama sa potpuno zatvorenom blendom. I onda kad vi svaki od tih snimaka koji ovako ponaosob ništa ne predstavljaju, znači crna boja sa nekoliko, možda neki poteza, flekica, ali kad vi njih uparite i onda provučete kroz filtere, onda odjednom bukne ta slika, jel da? Tako da je na jedan onako malo drugačiji način, znači sve je analogno urađeno, tu je računar služio jedino malo za doterivanje možda nekih kontrasta i boje. Kaže, meni je to vrlo interesantno kao profesora plakata, to kao eksperiment je nešto drugačije sada od onoga što smo videli, što si radio po poružbini, što da kaže, ovo je... Tako je, tako je, pa to je bila ideja, jeste. Ja sam mogao, mislim, za master da se pojavim sa nekim realizovanim radom, jel da, znači nešto što paralelno sam radio za nešto drugo, ali mi je bilo, ako već sam se opredelio za tako nešto, hajde da probam da odradim nešto za svoju dušu, malo da mrdnem. Da, baš tako, za svoju dušu. Dobro, možemo onda zajedno da idemo. Odmah možete dalje. Sad će u stvari da se pojavi početak. Da. Ovde imamo i primere plakata dok sam studirao na akademiji. I sad tu je da razne teme su bili plakati, a i realizacija je bila poprilično različita. Ne znam sad da li sad iko može da poveže da je ista osoba radila, jer je meni, kao i na tom masteru, ovde bio cilj da sa svakim plakatom iz početka krećem. Znači, šta mi je, na primer, tada aktuelno, kako sam inspirisan, tako radim plakat. Nisam se trudio da odmah na početku definišem neki svoj jako prepoznatljiv stil. Mislim sam da je u tome izazov zapravo grafičkog dizajnera. Da, ali tu su različiti klijenti. Uslovno rečeno, tako je. I onda svaki klijent traži nešto da bude prepoznatljiv, a dizajner mora da napravi neki kompromis. Ovo mi je deo diplomskog rada, to je vizualni identitet za firmu Agromarket. Sa primenama. Sa primenama, tako je, da. Onako, industrijska firma. E sad, ovo je možda zanimljivi deo, pošto je ambalaža. U okviru toga, da, bilo je ambalaža za te neke njihove proizvode. Ovo je serija pozorišnih plakata što sam za koleginicu jednu sa dramske akademije radio. Za predstavu Emigranti od Slomira Mrožeka. A ovi crteži? Ti crteži su gravure neke srednjovekovne koje sam ja iskoristio kao ilustraciju te tematike kojima se predstava bavi. Znači, u konkretnom slučaju to je pojedinac naspram sistema, to neko njegovo komadanje, kroćenje. Jesu realizovani? Jesu, mislim, ali to je bilo u krugu akademije. Ovo sad imamo, na primjer, početci, tako neki. Komširok ovde? Pa nešto slično, da. Ovo je vizualni identitet za jednu pizzeriju. Da. Možemo dalje, ovo je onako neki standard. E sad, ovo je jedan međuperiod između akademije i televizije. Kad sam imao malo slobodnog vremena, onda sam prošao kroz tu jednu kreativnu fazu, malo pixel arta. Pa sam opet tako za sebe. Znači, odmah se vidi razlika, jel da, kada radim za sebe ili kada radim za nekog klijenta.
ova izložba je tako nastala, znači potpuno spontano, bez nekih pretenzija velikih, da ne znam, ni ja šta napravim sa nekom porukom, znači jedna onako totalno slobodna tema. I realizovano je izložbom u Izbi, kada je to bilo, 2008. godine. A Izba se pokazala kao jedno dobro mesto za promociju mladih. Pa i tad i sad, u suštini, mislim, u to vreme, ne znam, nisam izlagao umeđu vremenu tamo, tako da ne mogu sad iz prve ruke da kažem kako sad stoje stvari, ali onda je bilo poprilično povoljno, čak su izlazili i produkcijski u susret autorima. Pored uobičajenih stvari, štampanje promo materijala, ja mogu da kažem da me je Izba ovde podržala i u realizaciji samih radova. Odlično. Tu smo otprilike zatvorili krug. Da. Ostićemo da se vrti još jedan put sve. Želeo sam nešto ekskluzivno da vam kažem, za one koji ne znaju. Od skoro u Novom Sadu osnovan je Art Direktor Klub Vojvodine. Postojalo je Art Direktor Klub Srbije, ali u Beogradu. Sad smo odlučili da napravimo samo za Vojvodinu. Njegovo sedište je na Tvrđevi u atelje broj 6. I ovaj mladi gospodin Nikola Berbakov je član predstavništva Art Direktor Kluba. To je nešto novo što verovatno niste znali, jer je to nešto urađeno možda pre mesec dana. Biće uskoro raspisani konkurs za nove članove, koji pretpostavljam da u publici ima oni koji bi želeli da postanu članovi Art Direktor Kluba Vojvodine, pa eto i ovim putem želim da to promovišem i da vas pozovem i nekom drugom prilikom kada se budemo viđali u ovaj Art Ekskluziv, predstavit ću vam članove Art Direktor Kluba. Možda bi bilo interesantno u par rečenica navesti, zapravo možda neki ljudi i ne znaju šta je, iako je to internacionalna stvar, jel da? Da. Ciljevi... Art Direktor Kluba Njujorka je postoji već 100 godina, 98 godina, uskoro će napuniti 100 godina. Ja sam jedan period života živeo u Sjedinjenim Američkim Državama i tom prilikom sam dobio poziv da postanem član Art Direktor Kluba Njujorka, ali s obzirom da sam znao da ću da se vratim nazad, odlučio sam da osnujemo Art Direktor Klub u Srbiji. Art Direktor Klub u Srbiji je osnovan još 1998. godine, znači sad već ima jedan period, i predsednik je bio Slobodan Mašić, naš proslavljeni arhitekta, grafičar, dizajner, izdavač, doajen, izlagao je na Venecijanskom bijenalu pre Andy Warhola, što je vrlo značajno, onu žutu petokraku koju je Evropska unija preuzela, to je on promovisao još onda na Venecijanskom bijenalu, pa pretpostavljam da znate o Slobodanu Mašiću puno. Međutim, on je preminuo nedavno. Naše sedište je bilo u Hilandarskoj 14 kod Dragana Sakana, gde je u to vreme postojala agencija Sači i Sači, sada je New Moment. I on je preminuo umeđu vremenu i onda donešena je odluka da se preseli Art Direktor Klub u
Novom Sadu, u Vojvodini i primit ćemo mi i neke sa strane, naravno ljude kao što u Art Director Klub Srbije je bio i Mirko Ilić sa nama, bili su i neki drugi iz nekih drugih krajeva sveta, znači naši ljudi koji su želeli da budu sa nama. Tako će i dalje da bude. Ali mi preko Art Director Kluba Vojvodine želimo da promovišemo upravo najbolje ono što imamo ovde u Novom Sadu i šire u Vojvodini, sve da ukažemo na to da Novi Sad, grad kulture, ima i primenjene umetnike i dizajnere, ilustratore, art direktore, fotografe, art direktore, što kažem. Tako da, eto, to je ukratko priča o tome. Pravit ćemo mi i našu promociju, zajedničku izložbu, gde ćemo pokazati šta kao grupacija možemo da napravimo. U to ime, Nikola, ja se zahvaljujem tebi što si mi došao u gostima. Hvala vama na pozivu. Biće prilike još. Nadam se da sad ćemo iz meseca u mesec da nastavimo sa ovim art ekskluzivom. Do sada imali smo kratku pauzu, pa ćemo nastaviti i maja meseca. Vama hvala što ste došli da prisustvujete i da podržite Nikolu.